Dobroveče. Retki su gradovi u Srbiji kao Sremska Mitrovica, čije su prvo poimanje vezuje za vreme pre Hrista. Istoriju Sirmijuma u ovih 2500 godina postojanja proslavili su mnogi rimski imperatori, akademici, političari, slikari, glumci i sportisti. Ispod Mitrovice leži jedini neiskopani rimski hipodrom na svetu, a iznad možete prošetati najvećim visećim pešačkim mostom u Evropi. O tome da li je Sremska Mitrovica opravdala svoje mesto među srpskim gradovima budućnosti u koje je ušla 2008. godine, razgovaramo sa gradonačelnikom tog grada, Branislavom Nedimovićem. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli na Studiju B. Hvala vam što ste me pozvali. Eto, od 2008. godine ste gradonačelnik i kažu da je to grad, možemo slobodno da kažemo, jedan od uspešnih gradova, je li tako? Ja sam se, da vam pravo kažem, uplašio vašeg uvoda. Kako je išao uvod, pomislio sam, Bože, da li je to grad u kome ja živim? Naravno, šalu na stranu. Pa pazite, to je jedna velika obaveza kad imate takvo nasleđe. Ali, s druge strane, nekad zna da bude i prepreka. Jer kad želite da razvijate grad, onda uvek imate problem sa arheologijom. I problem je upakovati arheološko nasleđe sa modernom vizijom kako želite da izgledate vaš grad. I mogu da vam kažem, mi smo jedno 40-50 godina bili taoci tog nasleđa. Međutim, došlo je do jednog, da tako kažem, preokreta s aspekta načina razmišljanja. Da je tamo negde 2005-2006. godine smo pokušali to arheološko nasleđe stavimo u službu razvoja grada i ide nam to donekle, jer mnogo je tih antičkih lokaliteta bilo bukvalno zakopano, nisu imali ni načina, ni mogućnosti da se prezentujem šire populaciji, ali sa otvaranjem carske palate, odnosno sa jednim potpuno novim njenim izgledom gde je ona natkrivena, gde ima vizitorski centar, gde se sve prikazuje, možete da dođete i do daha toga o čemu ste vi pričali i o tih vremena prvog, drugog veka naše reka je Sirmijum imao neku ulogu u tadašnjem svetu. On je do tada bio veoma naseljen, a danas je Sremska Mitrovica jedan grad koji je prošao kroz godine tranzicije, godine privatizacije, kada je privreda bila urušena. Mi smo krenuli nekim novim putem, putem Greenfield investicija, putem razvoja proizvodnje, jer smatramo da jedino proizvodnja ima smisla. Sektor usluga je dobar, ali je dobar kada su dobra vremena. Kada su teške vremena, tu je sektor proizvodnje i ono što vam uvek ostaje i što ima trajni karakter. Od 2008. kao što sam i rekla, ste gradonačelnik. Šta su radili od 2008. evo do sada? Ajde, tako mogu slobodno da kažem. Pa bojim se da bi mi ovde malo duže ostali u ovoj emisiji, ali... A šta god je prioritet? Prioritet su isključivo bilo otvaranje novih radnih mesta. Kada pogledate istraživanje bilo kog javnog mnjenja, vi vidite da je na prvom mestu zapošljavanje, odnosno nova radna mesta, s aspekta anketiranja građana, sve ostale teme imaju mnogo, mnogo manju zastupljenost nego što je ovo. To je samo govori da je Srbija najveći problem ima sa poslom, odnosno sa otvaranjem radnih mesta i mi smo se u stvari time i bavili. Mi smo za ovih zadnjih 7-8 godina, 7 godina, ajde tako da kažem, otvorili negde oko 4.500 radnih mesta direktno u proizvodnji. To je bilo u 13 različitih kompanija koje su gradile svoje nove fabrike, a uspjeli smo u ovome i neke fabrike koje su nekad postojale da revitalizujemo i da im ponovo vratimo, da ih vratimo u život. Manjeg ili većeg obima, to je tržište u stvari koje je diktiralo najviše. Mi smo se prilagođavali tržištu i nastavili smo da Mitrovčanima obezbedimo što više posla. Ja kad se setim 2008. godine, mi smo imali negde oko 13.700 ukupno zaposlenih ljudi i u javnom sektoru i u privatnom sektoru. Gde je odnos javnog i privatnog sektora bio negde 65, odnosno 35 u korist javnog sektora, što je katastrofa. Danas je ta situacija mnogo drugačija. Mi imamo negde oko 18.800-900 zaposlenih lica, gde je sad situacija se okrenula. Mi imamo negde oko skoro 60% u privatnom sektoru, ostalo javni sektor i nastavimo da dođemo do onog procenta koji smo imali 90. godine. Da probamo da uposlimo negde oko 21.000 ljudi. E, onda će to biti s aspekta broja ljudi, negde cifra koju smo zastali 90. godine, kad smo bili jedan od razvijenijih industrijskih gradova u Vojvodini. Naravno, svako ima priču o sebi, svako misle da je on bitan, da je najbolji, najpametniji, ali mi smo bili skoncentrisani na industrijsku proizvodnju, nismo imali toliko razvijenu malu privredu za radstvo, kao na primjer što su imali neki gradovi u Vojvodini poput Pazove, poput Inđe. Mi smo imali velike industrijske sisteme koji su, nažalost, 2003. godine doživjeli potpuni kolaps i u svega nekoliko meseci skoro 6.000 ljudi je ostalo bez posla. Ako se vratimo ono malo pre, da smo za 8 godina zaposlili 4.500 ljudi u proizvodnji, a za 6 meseci smo izgubili 6.000. Možete zamisliti kakve su to probleme bili. Kad pričamo o oživljavanju starih pogona, trebamo da naglasimo Mitros, je li tako? Što se dešava sad? Pa ja mislim da Mitros je naročito prepoznatljiv kod onih naših građana
muške populacije koji su bili u vojsci. Svako od nas je bar jednom u životu jeo Mitrosovu konzervu dok je bio u vojsci. S aspekta toga je ona bila brend. Priča o Mitrosu idu toliko daleko da je američka vojska u Frankfurtu u bazi kupovala njihovo meso i snabdevala ih kontinuirano do neke 87. 8. godine. To je bio brend Mitrovice. 2002. ili 2003. je bila privatizacija koja je posle nekoliko godina doživjela potpuni svoj kolaps. Imali smo stečaj gde su svi ljudi otišli na biro. Imali smo potpuno 5-6 godina nije bila zastupljena proizvodnja. Imali smo jedan, da tako kažem, potpuni kolaps. Mi smo s godinama pokušavali da nađemo pravog investitora i našli smo ga prošle godine. Kaže, u svakom lošem uvek se nađe neko dobro. Baš u vreme poplava, kad smo se borili sa rekom, tog dana nam se pojavio austrijski investitor. Ja sam onako blatnjav došao sa obale Save i došao da razgovaram s njim, jer naravno morate iskazati investitoru poštovanje, ako ništa drugo, makar da porazgovarate s njim, pa da procenite koliko je to dobro, nije dobro, koliko je važno za vas, pokazalo se kao važno. Zaključen je ugovor između grada, prodat je u postupku stečaja Mitros i danas imamo jednog, danas imamo novi naziv, zove se Mitros Fleischwaren, Mitros koji bi trebalo u novembru da zaposle 360 ljudi, da kolje 1000 svinja kao što to radio pre 20-30 godina. Pre neki dan na najvećem svetskom sajmu prehrane, koja se zove Anuga u Kelnu, bio je predstavljena proizvodnja za 2016. godinu, dakle krenuli smo u tom delu. Mitros ima mnogo velik simbolički značaj, jer mnogo ljudi je bilo povezano indirektno na njega sa aspekta dobavljača. Mitrovčani su dugo godina, još iz vremena Austro-Ugarske, vremena Stare Srbije, bavili se proizvodnjom svinja. Carinski rat je upravo na našem, da tako kažem, području započeo, onaj iz 1908. godine. I mi imamo istoriju proizvodnje svinja i mislim da će imati mnogo velik taj faktor multiplikacije će biti, da će mnogo ljudi biti uposleno tako što će gajiti svinje u svojim dvorištima, raditi, baviti se time i privređivati za svoje domaćinstvo. Pazite, imate jednu situaciju kada odete u selo 30-40 km od Mitrovice. Mitrovica je dosta razuđena. Ima od jedne do druge tačke kada idete sa aspekta istog zapada ima 70 km. Nije to malo. Mnogo isplativije da u svom dvorištu, u svojim objektima gajite stotinjak svinja nego da idete u grad da radite za platu od 300 evra. Mnogo više možete da zaradite. Mi imamo, pripremamo neke mehanizme podsticaja, pošto će čitav taj ciklus krenuti od nove godine. Ja se nadam da će to biti nova inicijalna kapisla, pored ovih stranih investicija koje su realizovane u prethodnih 7 ili 8 godina. Imamo i brodogradilište, je li tako? Šta se sa njim dešava? Isto 15 godina zapušteno poslije? Toa priča je bila još po meni teža nego što je bila priča sa Mitrosom. Mi smo imali stabla u okviru brodogradilišta koja su iznikla koliko ono dugo nije radilo. Ja mislim da je poslednji brod 2002. ili 2003. bio napravljen u brodogradilištu i imali smo prvi sledeći 2015. godine. 12 godina tu nije radilo, a Mitrovčani, odnosno Mačvani naši, pošto naša opština je i sa jedne i sa druge strane Save, e sad taj mačvanski deo opštine, dosta ima bogatu tradiciju brodogradnje. Može ličiti čudno kako na Savi brodogradnje, ali to je valjda ostalo od nekih starih vremena. Tamo trenutno radi oko 400 zaposlenih. Prosečna zarada u brodogradilištu je negde oko 650 eura, dosta visoka za naše prilike. To je zbog specifičnosti posla kojim se ljude bave, to su bravari, varioci koji su dosta traženi, traže se neke posebne veštine i znanja. Njih je kupilo holandsko brodogradilište Vahali, imaju obezbeđeno tržište. Nekad smo pravili tankere, sad pravimo turističke kruzere, dužine od 130 metara, širine 20 metara sa sobama, sa svim onim čudima, koje možda na Dunavu možemo da sretnemo. Na Savi ih je retko srećemo, ali su ovi brodovi za tržište Nemačke, tržište Holandije, za tržište Amerike i oni tamo egzistiraju i imaju neku svoju dalju priču. To su dve karakteristične priče oživljavanja starih priča koje su postojale u Mitrovici. Imamo nasuprot njih priču o Greenfield investicijama koje su nas jako važne i zbog koje smo i neka dobili priznanja. Reč je o 13, je li tako? Pa 13 direktno stranih investicija koje su realizovane. Ja ću samo dve izdvojiti. Jedna je američka kompanija Eaton, oblasti elektroinstalacijne opreme koja zapošljava 1000 ljudi. Ona je najveća sa aspekta broja ljudi koji rade. I izdvojit ću
naš metalski kompleks koji u ovom trenutku zapošljava negde oko 500 ljudi. Jako ozbiljna priča iz jednog prostog razloga zato što mi smo morali da menjamo delatnosti koje su bile zastupljene u Mitrovici. Nekad smo se bavili drvetom, bavili smo se nameštajem, bavili smo se tekstilom, sad smo potpuno morali da preorijentišemo spram zahteva tržišta, da odemo na automobilsku industriju, da odemo na metalski kompleks, da oživimo ovaj jednim delom prehrambeni kompleks. Prilagođavali smo se vremenu u kojem smo živjeli. Neki su nas u jednom trenutku optuživali da otvaramo industrijske zone, da ih opremamo, da su to prazne livade u kojima nema ništa, ali je bila potrebna, po meni, vizija za narednih 4-5 godina šta će biti. Meni je veliko zadovoljstvo kad tim kritičarima sad možemo da pokažemo i da sad kažem, kad bude svako otvaranje fabrike, ja im kažem, a šta ćemo sad sa onim što smo pisali pre 4-5 godina. Ja se slažem da treba kritika i ta kritika je nas u stvari gurala da što više radimo. Kako kretač u stvari. Da, apsolutno. Po meni je kritika uvek dobro došla i treba čovjek da se odnosi. A kad je dobronamerno? Pa pazite, na javnom poslu vi ne možete birati dobronamernu, ne dobronamernu kritiku. Ali ono što je jako važno, imamo, teško je razvrstati investitore sad na prvu ligu, super ligu, ali imamo dosta kompanija iz Sjedinjenih Američkih Država, 3, imamo iz Nemačke 2, 1 iz Holandije, dosta tih, da tako kažem, super ligaških investitora imamo i što je nama dosta dobra stvar. Ali smo imali, na primjer, jednu kritičnu situaciju pre nekoliko nedelja, kada je bila zatvorena granica sa Hrvatskom. To se najviše osetilo u automobilskoj industriji. Oni svoju robu moraju da isporučuju u roku 24-48 sati na tržište Evropske unije, mi imali blokadu na 30 km od nas i dođete u situaciju da iz ono što vam bude komparativna prednost, zato što ste logistički na dobrom položaju, zbog zatvaranja granice da imate problem da ne možete da izvezete tu robu, jer u Mitrovici u ovom trenutku 95% robe služi za izvoz. Jako malo služi za domaće tržište. Gde su odmah ti strane kompanije nas kontaktirale, mi kontaktirali američkog ambasadora, odnosno gospodina Davenporta u evropskoj delegaciji, da nam pomogne u svemu tome. Uključili se u borbu za što pre otvaranje granica. Ti 3-6 sati su trajali koje 3-6 meseci. Jer smo dolazili u situaciju da je to potrebalo 7-8 dana, možda bi proizvodnja stala. Jer jednostavno, kada proizvodite delove za automobile, kad stane ovde, on čeka deo tamo u Francuskoj, Nemačkoj, ne može ni onda završiti proizvod. To su trake. To je lančana reakcija, možete izgubiti ugovor. Ako izgubite ugovor, gubite radna mesta. Izgubite radna mesta, šta smo radili, rabat pokrećilo. Spominjete granicu, kriza, kad je reč o migrantima, izbeglicama, kako neko ih zove migranti, neko izbeglice. Upravo ste rekli da ste se vratili, znate kakva je trenutna situacija, svakodnevno ste upućeni u to. Pa mi logistički pomažemo opštinu Šidna, koja je sad najizloženija pritiscima sa aspekta ove populacije koja se kreće i koja dolazi iz pravca Preševa. Tamo dnevno bude 4-5 hiljada ljudi i jednostavno Šid je mala opština i nema kapacitete da može da opsluže sve. I mi svaki dan između 30 i 100 ljudi šaljamo na prostor Berkasova-Bamski gde se vrši, da tako kažem, gde prolaze ti ljudi i opslužujemo komunalnim preduzećima taj prostor, a isto tako servisiramo na svaki drugi mogući način taj prostor kako bismo jednostavno pomogli u ovoj situaciji. Ovo je stvar države, ovo nije stvar lokalne samouprave i mi u stvari pokušavamo da lokalizujemo taj problem da se on ne bi raširio na šire jedno područje. Ta stvar je jako teška priča, ko je to video zna koliko je to težak problem, ti ljudi imaju samo jedan cilj da što pre prođu. Tako da bilo kakvo postavljanje barijera dodatno podiže tenzije. Kad ima tenzije, samim tim ima i neke stvari koje nisu karakteristične za takva dešavanja. Evo, juče kad smo bili tamo, desilo su 2 ili 3 tuče migranata. Jednostavno, ljudi se bore za svoje mesto pod suncem i oni imaju samo jedan cilj. To je Nemačka i skandinavske zemlje. Njih ne interesuje ni ta ograda, oni su u stanju da ih preskaču, obilaze. To kad vidite koliko je količina dece, koliko je količina žena u celoj toj priči, to su sve mladi ljudi, najčešće obrazovani koji govore engleski, s kojima možete da se porazumevate, pričamo o Sirijcima. Ima tu i Kurda, i Račana, ima Afganistan, svega tu ima i tu jednostavno dosta širok spektar sa aspekta kulture, imaju različite svoje stavove po različitim pojavama i to je teško sinhronizovati. Mnogo posla tu ima. A kako vi kao grad pomažete? Pa malo pre sam rekao, svaki dan, između 30 i 100, zavisno od potrebe, naši komunalac ide tamo. Pomažemo opremom.
šaljemo tamo sve što je neophodno da bi taj prostor funkcionisao na koliko toliko bezbedan način sa aspekta života i zdravlja ljudi na tom prostoru koji je, to su njive. To su njivi i putevi. Nisu to neki uređeni prelazi pa sad imate sve. Vi morate bukvalno da obslužujete te ljude kako taj problem se ne bi reflektovao na lokalno stanovništvo, da ne kažem na neko šire područje. Dosta teška priča, ja se samo nadam da će taj koridor funkcionisati i u budućnosti, koji ide preko Hrvatske i Slovenije. Imate još tu dodatnu priču sa Hrvatskom u njihovim izborima, gde je to dnevna politička tema, pa malo je otvoreno, malo je zatvoreno. Jedna prilično teška stvar, ja se nadam da će i posle 8. novembra kad im prođu ti izbori, valjda ta stvar malo bolje funkcionisati. Premda nikad ne znate sa tim stvarima kako će se završiti. Vi imate poznavaoci ste krizne situacije, pošto ste odbranu od poplava i novi sistem za upravljanje krizom. Kako ste to rešili? Na koji način? Kakav je recept? Mi smo imali jednu prilično čudnu situaciju. Mi smo 70. godine imali izgrađen sistem odbrane od poplava na nivou 100-godišnjih voda. Znači, projekcijama različitim, vi biste trebali da budete zaštićeni. Sve ono što se desilo zadnjih 100 godina ne može da vam se desi uopšte. I mi smo svi bili onako malo uljuljkani time da nama to nikad ne može da se desi, ali priroda vas uvek demantuje i dođete u situaciju da vam se desi nešto što se nikad nije desilo i onda u početku budete zatečeni i gledate šta se sad to dešava, šta je to i probude i neverice. Ono to ima i neiskustvo. Poslednji Mitrovčani koji su radili 70. godine odbrane od poplava, oni danas imaju, ako su tada imali 15-20 godina, danas imaju 65-70 godina. Nema ko da vam prenese to iskustvo. To su laka rešenja, ali to su zanati koje, ako neko ne pokaže, vi ne znate. To su u stvari znanja iz fizike koja su primenjena na praktičnom nivou. I dok su nama trebalo par sati da uđemo u to, nekako smo se odbranili. Ono što sam ja posebno ponosan, to je na naše vodoprivredno preduzeće i na Mitrovčane koji su se branili i na dosta ljudi koji je došao da pomogne. Mi nismo imali onu organizovanu pomoć vojske kao to što je to bilo u Šapcu, kao što u Šidu bila policija. Mi smo sami, civilni sektor je uspio da se izbori sa tom situacijom, iako je jako bilo kritično, imamo 109 km obale. To je jedna prilično uvrnuta stvar, gde je jednostavno samo je rasla i rasla reka, gde je ona za nekoliko metara narasla za 24 ili 36 sati. Jedno teško vreme koje je sad za nama, sad radimo nove sisteme za odbranu, ne samo s aspekta fizičkih prepreka. Želimo da napravimo mobilne sisteme, već radimo projektnu dokumentaciju za to da se branimo na hiljadugodišnje vode. Pa ako nam priroda da da imamo takvu neku stvar, šta mi sa tu možemo? Mi gledamo da odbranimo što više možemo. Isto tako i koristimo neke savremene finansijske sisteme za upravljanje rizicima. Radimo sa Svetskom bankom to. Ukoliko dođe do plavljanja poljoprivrednih područja, ukoliko dođe do nekih klimatskih uticaja na poljoprivredne kulture, mi obezbeđujemo i osiguravamo naše useve. To smo radili ove godine za merkantilni kukuruz. Radili smo sad za žito. Trudimo se da se branimo na sve znane i neznane načine. Taj sistem dobro funkcioniše, mogu reći, sa aspekta Svetske banke na prostoru Makedonije i Albanije. Naša zemlja je potpisala taj sporazum. Mi kao grad smo prvi krenuli u celu tu priču. Ja sam zadovoljan. Nije tu samo cilj da se mi regresiramo, odnosno da se naplatimo u celu toj priči. Daj Bože da se nikad ne naplatimo, da nemamo takve štete. Ove godine su štete na poljoprivrednim usevima s aspekta kukuruza procena je bila 10 do 15%. Mi smo se branili na 25-30% od štete. To su dešava, to su ciklični periodi i sve više će se dešavati. Mi stalno imamo cikluse suša, plavljenje, suša, plavljenje. I stalno se to dešava i morate se braniti i morate koristiti naučna dostignuća da biste mogli da se odbranite. Pričate o raznim investicijama, saradnja sa pokrenom, kako vam je? Ovo kuburimo u zadnje vreme s tim. I to baš se patimo. Mislim da u pokreni dve godine se dešava jedna prilično čudna situacija gde oni čekaju kad će izbori doći, kad će se stvar završiti, a s druge strane postoji politički pritisak da se ta stvar završi i to je prilično jedna čudna situacija. Imam utisak da sve tamo stoji. Jednostavno, bukvalno s aspekta onoga što je bitno za svakog građana, to je infrastruktura, to je poljoprivreda, stoji i jednostavno ništa se ne dešava i mislim da je jako važno da se preseče taj Gordijev čvor, da dođe do tih pokrajinskih izbora, da se desi ono što je neminovnost na političkoj sceni i da onda neke nove snage sa novim idejama pokušavaju da reše probleme koji su nagomilani. Ti problemi su najviše u oblasti poljoprivrede i u oblasti infrastrukture. Evo sad imamo situaciju da moramo da
pomoću štapa i kanapa rešavamo probleme infrastrukture, nema ko da se bavi na prostoru pokrajine tim putevima. Kroz Mitrovicu je to, odnosno kroz naseljeno mesto Lačar, koje je najveće selo. Mi imamo problem 3-4 godine, užasna slika, ali jednostavno mi nismo nadležni za to. Naravno, to nije odgovor i to nije izvinjavajući razlog. Mi smo radili kompletno sve papire, a nemamo kome da se obratimo. A šta oni kažu da se vi obratite? To je otprilike ono kao onom crtenom, idite kod Joe. Mislim, idite na neko drugo mesto, nismo mi nadležni, što nije tačno. Svako pokušava se odbrani i ja mislim, imamo neverovatnu krizu pokrajinske administracije s aspekta funkcionalnosti. To mora da se preseče i mora više da se završi ta priča, da jednostavno počne da se radi zarad kvaliteta života građana, naročito u poljoprivredi. Mi spremamo, ja kažem mi, sad u ovom trenutku ne pričam kao gradonačelnik, pričam kao nekog ko pripada Srpskoj naprednoj stranci, spremamo projekte koji se tiču poljoprivredne proizvodnje, koji se tiču irigacionih sistema, mislim sistema za navodnjavanje, kako bismo razvili južne padine Fruške gore sa aspekta voćarstva, kako bismo razvili u Banatu koncepte velikih farmi. Ima zainteresovanih investitora, ali niko ne želi dok se ne preseče ova situacija ili gomilu dozvolu ishodujete u pokrajini. Ne znate nikad šta će da vas trefi. A sredstva? Pošto imala sam prilike da razgovaram sa raznim predsjednicima opština, gradonačelnicima i jednostavno ta sredstva su samo namenjena demokratskoj stranci, odnosno ljudima koji su na vlasti. Pa jako mala količina sredstava se opredeljuje prema bilo kom drugom. To je najveći problem. To su odluke sekretara, odnosno pokrajinskih sekretara. Vi aplicirate, bude vam odbijen projekat i onda pitate zašto. Onda vidite da neke dve opštine dobiju ogromnu količinu sredstava, a svi ostali ne dobiju ništa. To su situacije koje se dešavaju i koje građani vide. Ne možete vi to da sakrijete. Ono na čemu treba insistirati u budućnosti, to je na razvoju svih sistema za finansiranje, ne samo budžetskih sredstava, ne sistema javno-privatnih partnerstava, gde vi stvari tuđim kapitalom podižete velike infrastrukturne objekte zarad boljitka ne samo stanovništva, nego i razvijanja prirodnih potencijala. Ti projekti su spremni, stoje i čekaju. Ovo je projekat koji se tiče ovog tunela ispod Fruške gore. Ja mislim da i Vrapci više na grani znaju, ali tu ništa veliko se nije desilo s aspekta izgradnje. A to je najdirektnije može stvar da se završi u Novom Sadu. Spomenuli ste Srpsku naprednu stranku. Odnedavno ste, jel tako mogu slobodno da kažem, član Srpske napredne stranke? Pa ima već 8-9 meseci. 8-9 meseci, da. Pa jeste, to je krenulo, to je opet povezano s poplavom. To uvek u svakoj, u ovakvom čudu ima neko drugo čudo. Tad je krenula direktna komunikacija između premijera i mene kao gradonačelnika. Nikad neću zaboraviti u subotu noć kad me je pozvao i pitao da treba neka pomoć. Ja sam rekao, mi ćemo se sami braniti, ako ne znamo sami da se odbranimo, onda nam niko ne može ni pomoći. Naravno, mi smo dobili pomoć i od strane Republike u tom trenutku. I tad je krenuo razgovori oko toga. Jako puno su nam pomogli iz Republičke administracije, naročito premijer, sa aspekta Mitrosa i razvoja ovoga. Nama je cilj da zaposlimo ljude, nama je cilj da sledimo onu politiku koja dovodi do otvaranja novih radnih mesta. Rezultat je i moje uključivanje tadašnje grupe građana koju sam ja predvodio u Srpsku naprednu stranku. Ide nam za sada dobro, ja se nadam dobrom na budućim i lokalnim i pokrajinskim izborima i da će u Sremskoj Mitrovici biti više nego dobar rezultat, a po tim smatram više od 50%. I sad ste spomenuli izbore, a očekujete se, spremate za izbore? Pa mi se spremamo, mi smo, da ga kažem, kao neka vojska i samo čekamo da nam neko kaže da krenemo u tu bitku, tu političku bitku. Kada će oni biti, to je sad još kompleksnija situacija, naročito sa aspekta pokrajinskog nivoa. Postoji pritisak javnog mnjenja, postoji politički pritisak, postoji situacija u Skupštini Vojvodine koja je takva kakva jeste, nikako da se desi. Koji upravljaju sad pokrajinom, oni po istraživanju javnog mnjenja imaju 5-6%, potpuno jedna nemoguća situacija. To ja apelujem na sve da se što pre to preseče zarad koristi građana Vojvodine i građana Sremske Mitrovice, koje predstavljam. Ovo mora jedno stanje, znači mi samo nazadujemo i nemamo mogućnosti da se razvijamo. 15 godina je Demokratska stranka na vlasti u Vojvodini, 12 godina je Bojan Pajtić. Vi ste neko koji je ipak imao saradnju sa njim i sad, evo, sami kažete u poslednjih 2-3 godine, apsolutno ne. Šta se to dešava? Zbog čega? Pa pazite, jednostavno, svako vreme ima svoje ljude, ima svoje metode, ima svoju metodologiju. I u jednom
kaže, prođe roka, došla ti je žnjetva. Tako je isto to. Jednostavno, političke prilike su takve da jednostavno morate pratiti život. Ne možete pratiti samo rezultate izbora koji se desili pre 3 godine. Ja kao neko ko nosi neku političku odgovornost, kada ne bi imao podršku, naravno da bi podao ostavku, pa šta meni treba da ja sa 5 ili 10% upravljam cijeli proces, pa kakva je tu slika? To znači neminovno dolazi do tenzije. To mora da se preseče. Ja mogu da razumem razloge zašto ne raspisuju izbore sa aspekta političke korisnosti za administraciju, ali ne mogu da razumem sa aspekta života ljudi. Jednostavno, svako vreme ima svoje ljude i mora da dođe nekad do promene. Ljudi se umore, prezasite i traže nove ljude, nove metode i traže jednostavno nove rezultate. To je sve prirodno. Upravo to. Imamo i Kamenicu 2. S obzirom, pričali smo o tunelu u Fruškoj gori, ni započet, a Kamenica 2 2010. Je li tako? Ja nisam nešto pretjerano upućen da, u to. Da, ali prosto čujemo pokrajinske skupštine, to se u tome sam stalno priča. Ja ponekad pomislim da je to već gotovo, ono nije ni započeto. Mislim, hoću da pričamo takve, to su projekte koji su jako važni za građane Vojvodine. Ne samo Kamenica, ne samo tunel ispod Fruške gore, nego sistem navodnjavanja, sistem kanalske mreže. Marija Terezija nam je uradila gomilu toga, mi nismo u stanju to da održavamo i da unapredimo. A postoje savremena rešenja koje mogu nam doneti, ne samo da imamo jednu žetvu, da imamo i dve žetve. Samim tim se stvara veća vrednost. Sve to može, mora se staviti nauka u funkciju prirodnog razvoja. A zašto? Zašto je to tako? Šta mislite? To morate pitati pokrajinske vlade. Ne morate, mene i ljude koji su sa mnom u Srpskoj naprednoj stranci pitati kad prođe izbori, ako dobro prođemo na izbori. Dobre, onda imamo recimo puno odgovornost za ono što radimo. Dobre. Ovako, mi možemo da predlažemo... I to se ne čuje, nema. To ne čuje. Čuje se. Čuje narod. Ne čuje tamo u Skupštini Vojvodine. Da, ali imamo prilike da čujemo da gospodin Bojan Pajtić kaže da se u bescenje prodaje zemlje u Vojvodini, razne sporene ugovore, stalno na tome potencira. Pa pazite, svako ima pravo da koristi, svako ima pravo na svoje pogrešno mišljenje, ajde ja tako da kažem. Da se izrazim, ja živim u Vojvodini, ja takvu, to još nijesam nijednom video. Ja ne znam gde se to dešava, ja mislim da to nije. Istina, pričao sam i sa onim kompanijama koje su došle na prostor Bačke, otpočeli poljoprivredno proizvodnje, to uopšte nije tačno. Oni unapređuju taj sistem, grade irigacione sisteme, stanovništvo ima koristi od toga i oni koji su, čije kompanije su preuzete, imaju sad mnogo bolji status nego što su imali. Ja ne znam gde to egzistira. Ta priča o tenisu, čuvena priča koja se toliko napada, direktno smo bili uključeni u priču oko dolaska nemačkog tenisa. Ta priča o otimanju poljoprivrednog zemljišta uopšte ne stoji. Mora da u zakonu o poljoprivrednom zemljištu onaj ko investira da ima neku korist od toga, to prodaje poljoprivredno zemljište u bescenje. Ja to mislim, ne mislim, ubeđen sam, to je sigurno tako, to ne stoji. Koji su sledeći koraci kada je reč o Sremskoj Mitrovici? Šta će se tamo preduzeti? Pa to su stvari koje su, naravno, mi radimo sada jedan podvožnjak koji otvara grad u jednu potpuno drugu stranu zbog razvoja industrijske zone, zbog kretanja ljudi i robe. Moramo to da uradimo, to je jedna investicija od 5 miliona evra koja je neverovatno velika za Sremsku Mitrovicu, ali će pokazati vreme koliko je ona važna, jer vi povezujete dva dela grada koje deli ova železnička pruga koja vodi od Beograda do Zagreba, pa nekad zbog razvoja industrije koja sad funkcioniše, imate situaciju da po 45 minuta ili sat stoji rampa zatvorena na pruzi zato što se radi prekomponovanje vozova jer oni idu u industrijsku zonu. Sad imate dve koristi. Imate jednu korist, to je industrijska zona se razvija, ali imate štetu na drugoj strani, ljudi stoje na pruzi i čekaju. Najlakše je bilo kad priroda nije radila sa aspekta kretanja, pa nikakvih problema nije bilo. Ali sad imamo po 45 minuta sat, stoje ljudi, to je nedopustivo i mi moramo to da rešimo. To rešava grad sam, finansira ceo taj projekat. Mi mislimo da to je jako važno, gradimo u ovom trenutku 25-metarski bazen, ali nije on toliko bitan kao bazen sam, nego je bitan način na koji će on funkcionisati. Njega radimo sa geotermalnom vodom. Mi smo radili istraživanje, vodu dovukli bukvalno do, sa 452 metra, koja je temperatura 32 stepena, koja će biti korištena u bazenu. Ona će istovremeno služiti za grejanje čitavog objekta, služit će za grejanje sportske hale koja je pored, za grejanje jedne škole. Gledamo da smanjujemo troškove. Nama će troškovi sa aspekta električne energije biti na 5% odnosno na sadašnje troškove, a samim tim ostaje višak sredstava za neke druge stvari. Opet se još jedno vraća. Idemo prema nauci da bi nam ona dala rešenje. Samo tako možemo da idemo napred.
toplu vodu ne smemo da izmišljamo. Ne ovu toplu vodu koju ja pričam, nego toplu vodu, da su uvijek neke naše rešenja, dobra rešenja i najbolje rešenje. Treba ih samo prilagoditi svojim uslovima i ići dalje. To su nam ciljevi za 2016. godinu. Dugoročno moramo da se odbranimo, jer od reke Save, sa aspekta budućnosti, da ne bismo došli u situaciju kao što je bilo pre godinu i po dana, da dođemo da 30 i nešto posto teritorija može biti direktno da bude ugroženo od reke Save. Šta smo onda napravili? Stvaramo vrednosti, stvaramo, izlije se Sava i uništimo svoju vrednost od 30-40 godina. Moramo da idemo opet u korak sa naučnim dostignućima, to postoji u Mađarskoj, to postoji u Nemačkoj, to postoji u Slovačkoj. Treba sredstava, to je projekat vredan 6-7 miliona evra, ali smo mi pripremili takvu dokumentaciju da možemo, ne tražimo ni od države, ne tražimo ni od građana, ne konkurišemo kod Svetske banke, Europske investicione banke, dobijemo pare za to. Spomenuli ste saradnju sa vladom Srbije, u odnosu kad uporedite vladu Srbije i pokrenu, bolju saradnju činju mi se imate. Daleko bolje, ja sam sad došao malo pre sastanka iz vlade Srbije, gde smo rešavali problem jedne škole. To je jednostavno sve u ljudima. Kad imate s kim da pričate, kad imate zajednički jezik, onda možete na jedan normalan način i da funkcionišete. Sve je bukvalno u ljudima i koliko ljudi žele da menjaju sredinu oko sebe. Kad se neko umori, mora da ide na klupu za rezervne igrače. To je život i to je normalno. Šta vam je konkretno vlada Srbije? Rekli ste kada je reč bilo o poplavama. Mislite, u smislu u pomoći? U pomoći, jeste. Evo, direktno vlada će sada finansirati tu saobraćajnicu od 5 km kroz naseljeno mesto Laćarak, koje će se realizovati jednim delom u ovoj, jednim delom u sledećoj godini. To s aspekta Srbije, s aspekta Vojvodine nije ništa bitno, ali svako ko je išao za Bosnu, preko Sremske Rače je prošao tim putem, gde sam u najmanju ruku jednog kolegu koji je poslanik u Skupštini Srbije, koji kaže, ispalo ima najmanje 3 plombe iz zuba dok sam išao tim putem. To je sve istina. To je put koji je bio, kojim se u jednom trenutku nije se znalo da li upravlja njime država, da li upravlja pokrajina. Svi su imali neki svoj nedefinisan stav prema tome. Republika je presekla, rekla, mi ćemo da finansiramo. Mi smo rekli, mi ćemo da finansiramo projektnu dokumentaciju i završili posao. Evo sad trebalo bi krene realizacija. Oko Mitrosa, mnogo sredstava je uloženo s aspekta posticanja zapošljavanja. Potpisan je direktno ugovor između vlade Srbije i Mitrosa. Imamo tu istu situaciju sa još dve strane kompanije, pa kućite više. Kada će građani Vojvodine živeti bolje? Ja ću činiti sve sa mojim kolegama da to već bude u drugoj polovini 2016. i 2017. godine. Ali to sve zavisi od toga kada će biti izbori. I kada će ih biti? Ja se nadam što pre. Ako bude sve kako treba, ja se nadam u prvom kvartalu sledeće godine. Hvala vam. Ako ne bude pre. Hvala vam. Hvala i vam puno. Gledali ste emisiju Horizont, ostani tu u Studiju B. Prijatno večer.